Družimo se, nastojimo da budemo, da ne budemo tužni, ružni, zli, da ne smetamo omladini, ali ipak želimo da se družimo s vama. I imamo i mi šta vama da pokažemo, a imate i vi nama šta da pokažete. Sad na jednom seminaru sam bila u Beogradu i baš je veoma tako istaknuto da se mladi i stari druže. Jer imaju i mladi šta da nauče od starih, a i stari šta da nauče od mladih. Vi ste sad, mislim, upućeni i tehniku dovoljno koristite, ove mobilne, kompjutere, internet. Stavite na drugom kraju. Pa, stvarno, mi idemo sad u prvi razred što se toga tiče. Ali imamo i mi to životno iskustvo, pa imamo i mi šta vamo da pokažemo. A ja mislim da sam ja drugi raz. Može lepo, pravno smo sada kad muče svrti četiri godine drugi. Mi ovdje, ako vas tako interesuje, pevamo, pričamo, u želji da sačuvamo nešto od zaborava, pričamo na pirotskom. Bitno je da se družite. I bitno je da se družite. Koji je? Snimatelj. Rodna ravnopravnost. Trenerica. Thank you.